Vizija Vojske Srbije 2025. godine, odnosno uvođenje obaveznog vojnog roka, tema je okruglog stola koji je održan u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Organizatori događaja bili su Udruženje Veterani 72. specijalne i Organizacija rezervnih vojnih starešina Nova Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Pored predstavnika lokalne samouprave, pripadnika Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova, bivših oficira i vojnika, mnogobrojnih sugrađana koji su došli da učestvuju u tribini, specijalnih sagovornik na ovu temu bio je general Milorad Stupar, predsednik organizacionog odbora u realizaciji okruglog stola. Smatramo da u ovim uslovima, kada smo se novom strategijom nacionalne bezbednosti i strategijom odbrane od decembra 2019. godine odlučili za vojnu neutralnost Srbije i za sistem, odnosno koncept totalitarne odbrane, neizbežno je da se vratimo obaveznom služenju vojnog roka, što je tradicija u srpskom narodu i tradicija srpske vojske. Pre uvodne reči generala Stupara, prisutnima je dobrodošlicu poželeo i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Kao neko koji je odslužio vojni rok u mladosti, naglasio je važnost uvođenja obaveznog vojnog roka kako bi se mladi što više osamostalili i sazreli za život. Opština Stara Pazova, koja ja lično zaista i moji saradnici se zalažemo za ono što je tema danas, a to je služenje vojnog roka od 2025. godine, i zaista smo zadovoljni i srećni da se ovako nešto dešava u našoj sredini, u Staroj Pazovi, da ovoliki broj zaista velikih poznatih vojnika iz naših prethodnih ratova, iz proteklih vremena su danas ovde. Kako bi još bolje dočarali prošla vremena, u holu pozorišne sale bila je postavljena izložba fotografija i dokumenata sa pratećim tekstom autora Miodraga Kapora, pukovnika u penziji, pod nazivom 72. specijalna, nekad i sad.